Ko je sljedeći heroj? Sljedeći heroj, sljedeći heroj. Idemo, promenimo ovo, pa će nam trebati ovo. Sljedeći heroj, Lee Sin. Ovo će biti interesantno. Lee Sin isto sam odigrao ko na Warwicku, jednu partiju da sam odigrao. Promenimo ekranče. Opa, sad ćemo Lee Sin, demonstriramo skill. Ako sam odigrao jednu partiju za celu prošlu sezonu na Lee Sinu, aj pobedi jednom samo flamuješ. A ne mogu, ja sam noob, ja ne znam da igram. Ja znam samo da flamuješ, da flamujem. Jer Ari koja igra Ari, ja nije pogodila nijen charm, ona je jako dobar igrač i on ju treba uvijek pohvaliti. Lee. Treba uvijek pohvaliti igrača Your koji will, ima jedan my jedini hand. skill koji može da napravi neki play i ne može da ga pogodi. To uvijek treba nagraditi jednim aplauzom ovako i treba sam da vi napišem na chatu bravo, bravo. A i ako pričaš na streamu nešto na stranom jeziku da te taj čovjek ne razume, to nije flamovanje. Plus nisam ja rekao ništa za njega da je on loš čovjek, da je ne znam đubre, da je govedo, da je magarac, da je majmu. Nisam mu spomenuo majku, ovaj, sigurno sam da ima prijatnu majku jako. Ne, samo sam rekao da bi volio jako da pogodi jedan charm i jez isto. Bi volao jako kad bi igrao normalno, a ne nenormalno, mada bio sam na botu, tako da nije mogao mnogo da uradi. Šta mi ovdje treba? Movement speed mi baš i ne treba. Bi bilo bolje nešto drugo uzeti. Šta imam ovdje? Imam music, armor, ovo nije flat armor, attack speed. Ovdje moramo baciti flat armor, bit će dobar rampage, to ću promijeniti posle, a ovdje imam... Attack speed ovdje je prazno, ovo je AP Sion, ne znam što to još čuvam, uzet ćemo ovaj. I ovo ćemo uzeti. Da častiš 635 gledalaca, bilo je 700 nešto. Koji program za snimanje koristiš, imaš video kako da streamam, slash streamujem, tako da pogledaj. Jesu ovi livali, ja? Čim su vidjeli S1 na Lee Sin, ono su izašli. Imaš tri dobra skina, ne igraš sa Leeom. Ne znam da li skin glavni uslov da igraš s nekim herojem. Šta kao, ako imaš skina nekog heroja, stano ćeš ga igrati. Ne znam stano tu logiku, prvi put čujem, nisam upućen. Prvi put Lee Sina, dva skina. Imam, dobio sam skinove besplatno. Bio je Giove, Nelian Vena, Reli, Delis, ovaj, Mao Tai Lee Sin. Čak sam i menio za ostale skinu, uzem na 3-4 koda, pa sam se menio. Zato tako sam otičao Full Metal Ramusa, pa Sonu, pa... Ko je još bio? Master Yi, pa... To sve Selin Vere uza. Ovaj Mao Tai Lee Sin sam ga isto dobio za džabaka. Ne znam kako su to dijelili. Bila je neka fora da dobiješ isto džabe Mao Tai Lee Sin. Your will, on je napisao jungle, međutim ja sam zaključao. Ha! Nema veze, ja ću sam uzeti jedan buff, idem da gankujem. Plaj mi ne treba, uzeti crveni. Čestite mi rođendan, čestitam ti rođendan. Igri posle Master Yi-a, ne posle Lee Sin-a, sljedeći je na listi Yudir, pa onda Master Yi. Mogu li se naručiti još majice? Ako naručiš 30 može, jer je 30 minimum. Tako da ne vjerujem da imaju više zainteresovani toliko da se prodaju majice, a samo 10 majice još mogu da se skupe, tako da. Ako planiraš da naručiš 30 majica, onda može. Kupim ti kilo kunkve za rođendan, može. Šta evolvuješ kod Kha'Zix-a? Nemoj ko ja, prvo evolvuješ duplo V, zašto je brutalno, pa onda E. Ja sam slučajno uzao ulti, jer nisam mislio da sam uzao ulti, tako da. Posle uzmi E. Duo jungle može da radi skroz. Ja ću da invadujem, on će da radi našu džunglu i to je to. Ja znaš šta se desilo onog datuma, 27.90. kako ne znam. A Tarika jungle da igraš, može, stavit ću pa glasajte za njega. Ja znaš da je Reckless prešao iz Fnatika u Alijansu, znao sam i pre mjesec dana. Da vredi kupiti heroja kad izađe za 7800 IP, ako ti se baš jako igra vredi, ako ti se ne igra baš jako onda ne vredi. Promenimo ekranče, opa. Ako ti se baš jako onako igra, ako dođeš, sedneš, ako ne odigra novog heroja, umreću, odmah mora da igra, e onda ga odigraj. Ali ga vratno nećeš igrati jer će svi uzimati samo njega, tako da jedino možda ga odigraš možda na team builderu, mada i na team builderu će vratno teti da igraju njega, tako da će svi biti izabrati već tog heroja i onda neće biti moguće da se nađe meč sa istih pet heroja, tako da. Onda ćeš morati da igraš na customu i onda će ti biti jako žao i bit ćeš tužan i plakat ćeš.
Isplatili se naučiti EZA za ranked. Bukvalno u rankedu možeš da igraš sve. Znači možeš da igraš AD carry popi. Ako si dobar sa njom, ako pobeđuješ partije, ali imaš one standardne neke heroje koje ćete lakše izvući. Sad ne znam kakva će meta biti u sezoni 5, pošto stvarno mislim da će moći više da se igra. Tank i jungleri su stvarno sad ekstra, zašto mogu da dajevu i sve, to se neće primetiti toliko u vašim idiotskim partijama, ono, silver 2, gold 5, pa čak ni u platini, u diamondu 5 isto, 100%. Ali pro igračima će stvarno značiti kad ono bude siđovanje neko, kad ovi se budu branili sa pet igrača i neće jedan lik izleteti na pet ljudi tamo da se kuči, da pokuša da uradi nešto sam, već će čekati timska ona akcija kada jedan kaže napad, onda ovi napadnu svi. Tako da će tank i jungleri mislim biti ekstra stvar zbog ovog wreckera i zbog onog itema za engageovanje. Tako da neće mislim moći tako lako upasti u bazu i porušiti tureti dok ne dođe neki tank, dive, upali ovom wrecker i onda ih pobijaju sve. Tako da mislim da će stvarno tank i jungleri biti u meti, a ovim standardnim partijama gold, silver, platina, pa čak i diamond ove niže divizije kao što je petica ova moja skrnava. Isto mislim da će biti jako bedno i da se neće igrati ništa pametno, već se partije odlučivati tako što ko ima gluplje glit, kao ono, koji lik izleti sam iz lane i tamo krene na pet ljudi da bije, onda ti će... sad ne znam šta se maksa na lisinu. Deluje mi logično kao da uzem Q, međutim cooldown je veći od D. A mislim health može. Pošto se neću svađati sa Ijem za blue buff, iti ću na red, tako da. Uzem red i onda ću da mu gankujemo nešto. On je jungle isto, može to da radi, ja pošto ja ću da smajtujem heroja. Vidi vama gušter neki pobeže. Te si uteko guštere, izađi. Će li ga i srmo ako prođemo s ove strane? Guštere, mogli bi možda krademo njihov buff, koji ima sajm? Mi je smart cast, ono, treba mi R na smart cast i doplove, to je to. Da vidite kako SN radi inseka. SN zvani insek, zovite mamu, zovite tatu. Zovite baku, deku, SN igra lisina. Što najveća fora, ne je težak toliko lisa i može lako da se nauči. Igrati jedno 3 dana non stop lisinu u svim partijama, ono, ušlo bi vam mehanika, ono, potkoču. Ne bi bili kao challenger igrač, ali bi naučili fino da igrate skroz. Nije toliko težak heroj koliko deluje, samo ono ima dosta da se radi stvari. Ono, kod da neće toliko failovati, valjda će ulti dobro uspjeti napraviti. Samo će mi trebati neki bar da vidiš da vidim nešto da skočim, a? Imam flash pa ću inseka sa flashom. Dobro, bubo, nemoj se smijati više, dosta je. Kakav je all star long sword, ne? Maš. Sad ću ovdje da mogu da pogodim ovo sranje, da ne bi promašio. Hvala bubo, car si! Car si bubo! Level 2 gank, naravno, naravno. Bići gank. Car si bubo! Car si bubo! Buba bog. Uzit ćemo slow. Šta? Šta je ono što mi zabolo bre? Derivank. Stižem bubo, ja trebao sam V da uzem, a? Kakav sam bog, mag ove igrice, ja sam najbolji, jao, kakav sam samo car. Ja nemam šta najbolji sam. Kako sam samo iskusno pogodio Q, jao bre, kakav sam car. Gio mate, evo ti jedno srce, ovo su normalni ljudi, brate, koji te pohvale, koji ti kaže nešto dobro, a ne samo da dobiješ rak. Ili šta je sad, bola je popularna. Debili budete. Ću izbiti ovdje ubijem, neću to postati. Znamo da dobijem treći level, a? Ne mogu. Ala bode, brate, što mi bode ovoliko? Ja nisam zaslužio da mi ovoliko bode. Ja uopšte nisam zaslužio da ovo bode. Kog da uzemo? Smajtjamo nekih heroja. Additional to monster, zove to se... Šta? Aha. Enemy champion, deal with roost 2 damage and reducing their movement speed. Ajde da ću vas radim. Pošto imamo dva smajta mogu da uzim osranje, ima da ga onda je djubra, ali... Šta mi sad trebali mi je čizni, ali uzet ćemo potion jer ne mogu da se nahilam toliko. Treba da uzet ću papige i onda idem da gankujem odmah i mid. A ne ovaj čekaj da gankujem mid. Ti se farmuj debilo, a vidi ovdje ima niko da pomogne.
Biće ostranjenju da pomognem malom ciganu. Naprećemo. Udri! Mlati! Malo mu krlje u health, vratio shield, full armor i sve. Bro, kakav sam, mog. Evo ćemo će odavde da pogodim, a? Ali ne mogu ništa da ranim dok pogodim, tako da. Sad će dođi da mu bude moralna podrška. Dok ne dobijem smite. Ne mogu ništa, begamo navde. Možemo da se farmo ispokuvali fino, bar znaju da sam tu pa neće smeti ništa. Nešto kuća i to da pokušaju. Koji ima jungler? Ala, deral sam ga snowballovo, brate, sve je to zahvaljujući meni. Ko ima ovde? Nema niko. Dobijem velikog, hoću da ostavim ove male kripove, nek ne ubije. Ko je tu Sona mid? Ne mogu da verujem. Dobre, sad ćemo smajtovati Vuka. Bolje mi ide Lee nego Bubba, majke mi, kog igram prvi put. Ko dođe i možda možemo sa tri ljudi nešto da uradi, a? Troje ljudi nešto da pokuša. Da pokuša nešto da uradi, aj sad vrati je možemo, djava pokuša. Odri, odri cigane. Uje, kako je jako osranje. Samo da umrem, gledo. A zato mogu da smajtujem heroja, što ću to pa da zaboravim. Čim izleti prva neka prilika. Šta mi bolje, uzim neki tanki build, a? Šta imaju oni? AP, AD, AP, ma nekog armora mi treba. Bolje će mi biti za džunglu. We do what we must. We do what we must. Će ubiti Bubba. Beži Bubbo, spasi se! Spasi sebe Bubbo! Će volvati ulti, ne može. Ne Bubbo, ne, beži Bubbo! Bravo Bubbo, bravo, jao, ovo je moj učenik, oj gleda se na stream. To Bubbo bre, Bubbo bog. Sad kad dođem ja pa izdominiramo još div... Jao, beži Bubbo bre! Ne, jao! Treba sam skočiti na Bubbo da je spasem. Ja sam tu usrao. Teo sam kill umjesto da spasem Bubbo. Šta ova kula mi krade ubistva na kripovima? Koja je džubre ova kula? Ne me čekaju ovi ovdje, a? Ođu šesti level da radim inseka. Što mi war treba? Ala bode, brate. Jao, kako bode. Vidio ovo četvrti level. Carica. Zašto nisam mogu da smajtujem nju? Ja sam ispod glup sad. Daj, zezaš me, dobro ubio sam nju. Sam dobio šesti level, opet nisam. Jel mi ukrao experience? Ovo igra AP Riven, šta igra ovaj? Nije AP, šta lupa? Ja, sad si ispalio. Nisam imao ulti, brate, ja sam dobio ulti požda, proždra bi. Ali dobro, sad ćemo kupiti još armor. Kako slabo dobijem levele, vrate. Koji je 8. minut, ja tek 5. level. Nemoguće. Nešto nije u redu tu, nešto se zabagovalo. Ovi feeduju dole, a? Mogli bi da uradimo zmaja. Zašto nije htjela da smajte nju? Ja, ovo nije za heroje. Ja, kako sam se ispalio, vrate. Pogrešan smajt sam uzak. Koji sam? Ja, bog. Ja sam bog ove igrice. Majke. Evo su smajtovanje u džungli. Dub manji cooldown. Za farmovanje, ja sam... Ne? Ma nemam pojma šta sam možda, nije bitno. Tu sam blue buffa mi ne treba, sad dobijem 6 level.
A udri ovo sranje. Op, op, levi, desni. Dok ubijemo, oteliš se, bok. Aš, umreti! Umri! Umro je, hvala Bogu. Ima ovdje nekog da koljema, ima ova sonica. Ja, sad će nekog inseka da napravimo, ja, sad će biti. Može nešto, neki buff življa ukrade nešto. Još sam spartati ovdje, nemam. Idem na botlane. Imam još smart casta na brojeri mjesta, sad ću napraviti neki play. Dobre, nisam morao i da koristim ulti. Sad bi bilo možda pametnije da uzmemo zmaja nego u kulicu, ali dobro, ajde, probat ćemo s njima da idemo da rolamo. Zmaj, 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 zmaj. Ima dva smajta. A kako su trolo ovaj zmaj. Moj smajt pravi manji damage, a? To me nije sprečilo smajtem, kakav sam bog smajte. Napravimo nekog inseka, jao ili imam ward, nemam. Nemam ward, šteta, di imam ward, sad bi proba. Ali naprije bih to postao. Kako se mu obramaš? Gde je ji, brate, neće da dođe, koji smar. Džubre i, nije te da dođe. Ali ima puno health, a nije ima nešto malo. Jujujujujuju, kako me spasao sa healom svakam u čast. Ja sam njega spasao, on i mene spasao. I'm the support. Jako sam ga odrao, jao bre. Da mi se podigne neki spomenik. E sad čekat ćemo 20 golda. Da je došao i da je skočio odmah na Caitlyn, mogu je ubiti ladnjaka, brate. Bila je baš bedna, i Sion ne bi mario previše. Kad ćeš menjati taj okvir oko magije, pošto ne vidim buffove, sutra ću trebalo bi da promenim. Evo, ako Steo gleda, nek promeni okvir. Nek uzme ovaj, samo nek modifikuje. Tako da radi. Jujujuju, ka šta pokušala, brat? Šta si ti probala, lutko? Baš i ne ide. Baš i ne ide, srećica. Mamina maza. A dobro, red je bio da dobijem jednom ja debil, ovaj, normalne ljude, brate. Oj, iako imao dva junglera, brate, super igra. Skroz je dobar. Lucian isto bacio heal u pravom trenutku, gdje nije bilo njega, ne bi ubili ono. Mada ubili bi njega jer preživeo. Ne bi morao tankuje multi, ali dobro. Ova Katarina ne radi ništa, ali... Ne, u stvari umire, ali baš nas briga za nju. Bube igra, super, tako da. Ne dobijemo govno. Vidio, on nije pogodio. Sporo ide. Mislim da će brže da se pojavi. Daj, pomogne moj na midu. Bubica ide, dobro. Nekog inseka doradi. A, kakav sam insek. Za malo. Palilo mi je dugme jedno da uradim to. Čak sam se i flashao kada je bilo, dobro, nema veze. Nisam isplanirao tačno kako će to da ide. Što rade ovi dole? Treba će i moja pomoć, siguran sam. Moja oštra ruka, ne? Možda srušimo turret, ne? Ne uzem red buff, jel tu? Uzet ćemo ove goleme, ima smite. Biću bog. Kako bi bilo lepo da se ono šutno na pravu stranu, a ne da je Katarina poginula. Mada ja sam tankovo turret, ne znam što je ona poginula.
Nećeš udaraš ova, a? Ja, buff je onaj konzumovo i napravio sam 200 damage kolice. Bolje da begamo odavde. Ohohohohoho, ja, gde su kripovi? Vidi ova? Šteta što nije nju udarilo, baš bi volao da je udarilo i nju. Možda bi onda Lucigan imao neke šanse da se pojavi na vreme. Šta ovi pinguje? Misu, ja? Dobro. Tu, napuni se brže, ajde. Kad će zmaj za minut? Kako ja nisam dobio assist, ja sam sve to uglavnom odradio. Koliko je ovaj jači od njih sad, brate, zašto je pojao više experiencea? A ovi su ispali debili ili misle da su jači? Ovo je umrla 5 puta, šta radi, ja ne? Pogledajte ovo. Ko bi rekao da će biti ovako dobar na Lee Sinu, ja se ne vidim, sigurno rekao. Onako Kha'Zix-a da boostujem prvi level, brate. Ustali smo Vayne u postojanje odmah. Ušte sture, tamo? Ne ga vidio malo i onda kad sam pa nadaju da se gubili, ja ću da izaklinio spasnu situaciju. Ne, a? Oni će vratom da gurnu, kao idemo gurnemo lane, sad ćemo da dobijemo, ne? A daj, niko neće ništa da radi, logično, brate, svi neke nelogične stvari rade. Da ja dođem tu i ubijem, uradim nekog inseka. Ono je prvi damage, ne? Kaki ste šabani. Sad kad ovaj baci ulti, ono, pogodi me negde, iz boga pitaj gde. Mada moram priznati, nije toliko loš ovaj Lee Sin za igru, samo što ja mrzim ovaj heroje s energijem. A baš ih mrzim, nešto nije mi to to. I ni u WoW-u nisam volao nikad Rogue-a, iako je bio smešan heroj, ono. Nikada nešto nisam pretjerano volao. Imaš health, a? Po zmaja, idemo po zmaja, jiii, gde si? Jiii, zmaj! Zmaj! Zmaj, jiii, dođi, dođi! Dođi na zmaja! Kako volim da uzivam zmaja, znači, omiljena stvar! League of Legends sezona 5 mi je da uzivam zmaja. Znači, nema ništa draže u celoj igrici, nego da uzim zmaja. Nema veze, nek dođi ima da insekujem bez ultija. Imao dva smajta. Ti doći ili da? Uuuu, kakav je SN bog, SN zmaj. Nem ward, nem, šteta, mogu biti se kad uradim, a? Ima tamo ward, nema. Da sam pogodio njega, izašao bi iza i šutno Caitlyn onda. Gde mi je AD carry moj? Priđi čoveče, priđi da skoči. Priđi! Daj, kakvi su ovo potezi, ovo je morao se nagradi, daj bre, sve sam uradio. Ne mogu da verujem da ga nismo ubili. Znači, šutem, odem iza lika, šutem ga, skočim na svog AD carry-a i samo da ga ubijemo i da pobegnemo onako, happy end, u sumrak, da odjašemo onako. Pojavi se konjon jednom, Mustang neki, mi zajašemo i odjašemo. Onako, kao pravi carevi, kao ispred eksplozije, eksplodira sve u filmu i nas dvojica onako očetamo. Međutim, ne, ovo je usro motku, još ima i mane i sve. Usro si Lucigane, razočara si ga. Bio si dobar čovjek do sada. Ne mogu da verujem.
E, Luci ga ne luci, samo se čekao taj trenutak, kad će SN ući to u prste samo. A, brate. Ja Luci ga ne razočarao, si moram da napolim. Luci ga ne, ne, Luci ga ne razočarao si me. Stano me razočarao, ja sam polago veliki nade u njega. Sve živo sam, da čak sam i prišao tu, nisam se žrtvao da ja ono sad kao SN umra, kao ubiju, ne već. Šutno ga, uleteo Finu i samo da ga dovršim, onako finalni udarac. Njuti ne, Luci ga ne mora da usere. E, moj Luci ga ne, nikad čekao tebe. Gde da glasamo koji je sljedeći heroj, nek mu pusti neko link od Strapova glasanja, leba vam. Da ne moram ja da tražim. Hoćemo, pojedemo sada. Imam i ward i sve, možda insekujemo. Ovo je uteklo. Udri bre, udri bre, guraj! Guraj, ko uporniću. Aha, vidi ovaj ulto, gde će te udari? Ninja gamer. Koja je ispala, ja. Ispalio se. Nisam imao nikome da šutnem nekog, brate. Uleteo sam, mislim da će ovaj neki sa strane doći. Mijutni, to je bio njihov sa strane. Al' dobro, pogreši čovjek. Malo se okurčio previše. Treba se spustiti malo na zemlju. Nisam baš toliko dobar lisim. Evo, stavili su link u Strapola. Hvala, hvala. Moram sad nekoga, nemam još cooldownove, a? Kad će zmaj? Ja samo bi zmaja radio, majke, samo bi na zmaja išao. Ovi buffovi su toliko brutalni. Da je to strašno, ovi treći pogotovo. 5% movement speeda. Uzao sam smite za farmovanje džungla, jedina stvar koju ne radi moj partij jeste farmovanje džungla. To samo kod mene može. Nigde više nema. Op, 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 ajde idemo pomognemo Bubi malo, a? Bubu sad malo kampuju, umrle jedno. Baš i kampuju. Vidi, idu sad. Ova Riven je džubre. Znači, umireš, celu partiju umireš, a konstantno umreš, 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 umreš. I nastaviš da kupuješ full damage iteme. Znači, 4 levela ispod njega, ali ne, on neće kupovati dalje full damage iteme. Iako će da umire iz 2 udarca i neće moći ništa da uradi. Koja laž, brate. Čekam da ode iza Caitlyn, ali neće. Mislim da oduzmu warde ako ništa drugo. Ne znam na što da skočim, ne znam na što da skočim, ne! Ne! Jel ima nekog da me spase? Nema nikog. Ko uzima to tri... DAJ! Predali su moju najbolju partiju s Lee Sinom u životu, ne mogu da veram. Zašto ljudi tako brzo gube želju za igrom? Zbog čega? Čak je bilo i pošteno, 5 na 5 je bilo. Mi smo prošli put imali AFK, pa ja nisam teo se predam. DAJ bre. Uništili su mi svu nadu da će biti najbolji Lee Sin igrač na svetu. Lee Sin, sezona 5, The Dream. Ja stvarno sam bio dobar, ali očiju mi. Ovaj prošle dve partije sam bio džubre totalno, ali ovu sam bio dobar. Ćemo Tarika džunglu, ubacimo i Tarika kad izbacimo neke od ovih heroje. Stvarno sam bio, ali stvarno, a bogovski sam bio, ozbiljno. Dobro nisam bio bolji od Dija, ali uzao sam samo pogrešan smite, to me usralo. Bio sam bolji od Katarine i to koliko, brate. Pogledaj, od mid lanera si imao više golda. Dupli džungle, Lee Sin. E, svašta. Uplašili se, usrali se, šta će, ajde imamo koga sljedeći igramo.
Li pa sledeći je Judir, evo da ne vidi, da ne bude SN slago, SN prevara, sledeći je Judir. Stalno heroji koje ne igram, brate, Warwicke u životu nisam igrao, Li Sina, Judira također, ne sjećam se kad sam kupio onaj, kako se zove, Spirit Guard, Judir. Kad sam kupio skin, odigrao sam dve partije, više nisam opalio u životu, ali ajde, idemo dobro dalje. Tere. Kad je bal, neki maskin bal. Sutra ću napraviti novo glasanje i izbacit ćemo ove heroje, naravno, koje smo igrali, tako da. Moći ćemo dodamo nove, kao što je Taric, kao što je, ne znam, koji još ima, Rengar i tako to.